Zato što deca kada savladaju tehniku disanja, mnogo lakše će savladati bilo koju tehniku plivanja. Lakše, brže, samopouzdanije će se kretati kroz vodu i samim tim će bolje sinhronizovati pokrete ruku i nogu kada je disanje ispravno. Nepravilno disanje otežava plivanje. Telo je umornije, brzo se ostaje bez daha, srce ubrzava i stvara se panika u detetovoj glavi, jer je telo napeto. Može da dođe do vrtoglavice, jer nema pravilnog dotoka kiseonika i samim tim nema ni plivanja. Bez obzira što postoje pravila kako se uči pravilno disanje da bi se lakše plivalo, to ne znači da će imati isti efekat kod svakog deteta. Zato što je neko dete plašljivije od drugog, ima strah da stavi lice u vodu, da ga nešto poprska po licu, a kamoli da pravi balončiće kroz nos u vodi. Ono što je u početku bitnije od samih tehnika plivanja je da dete nauči pravilno da diše u vodi. Kako? Lako, kroz igru i zabavu i adekvatne vežbe. Za početak duvamo i pravimo balončiće na površini, ispod vode, tihe, glasne balončiće, vičemo, pevamo ispod vode, šapućemo, pa na kraju i dok plivamo, ponekad učimo da kijamo ispod vode. Deca koja su od malena u vodi mnogo brže savladaju pravilno disanje u vodi. Najbolja vežba i najjednostavnija za pravljanje balona iz nosa je držeći se za ivicu bazena. Konkretno, probajte da napravite 10 povezanih uzimanja vazduha i zaranjanja sa pravljenjem balona iz nosa. Na taj način deca uče pravilno i pravovremeno uzimanje vazduha kao i izdisanje, i to povezano, bez zastajanja, kao da plivaju. Često praktikujem igračke i vodene rekvizite, improvizujem kako bi deci bilo interesantno. Duvanjem kroz nos pravimo talase i pokrećemo plutajuće igračke do ivice bazena. Na ovaj način deca često duvaju i kroz nos i kroz usta, što i nije tako loše. Ali uz vežbu, korekcije i instrukcije da zatvore usta totalno, dolazimo polako do željenih rezultata. Pravilno disanje je umetnost kod plivanja, ali dostižna. Kada se dete opusti u vodi uz igru, sa lakoćom će savladati i tehnike pravilnog disanja. Verujte mi, plivaće i uživati. A vi dobro zapamtite. Plivajte, jer život je lepši kada plivate.